Ono što je sigurno, a to je vidio, ti normalan. Mislim da ovaj model može ispuniti većinu vaših gradskih potreba. Kakav je u dvoje, da li može za grad, da li može za neki izlet. Velike popuste i benefite su ti omogućili partneri udruženja na 2 točka. Dizajniran u stilu sportskog motocikla, JetX predstavlja ponos klase svog brenda. Reč je o lepoj završnoj obradi i smatram da ova plastika vrlo lako stoji rame uz rame sa japanskim proizvođačima. Budući kupci ne samo ovog modela, nego i generalno 120 petica, pogotovo na predstojećem sajmu, će imati veliku glavobolju. Pokreće ga živahni agregat hlađen vodom koji razvija 12,6 konja koji ga svrstava u uži krug liste potencijalnih vlasnika. 14-inčne točkove zaustavljaju disk kočnice podržane ABS-om i kontrolom trakcije, što ispunjava sve bezbednosne kriterijume u ovoj klasi. Ovaj gepek je veliki samo za jednu full face kacigu, a opet jedan veliki razlog tome je što se rezervoar goriva nalazi ispod mesta za suvozača. I smatram da je to jedan veliki razlog zašto je ovaj gepek prepolovljen, što će neki budući vlasnici, odnosno gledalci, možda naći kao jednu od zamerki. Kapacitet rezervoara je 7,5 litara, što omogućava autonomiju između 220 i 260 km u zavisnosti od vašeg stila vožnje. Masa skutera sa svim tečnostima iznosi 140 kg, a visina sedišta je 78 cm. Dobrodošli na kanal. Pre svega želim da vam skrenem pažnju da neću voziti brzo. Vi znate da ja obično ne vozim brzo, danas neću pogotovo, jer sam izložen velikom udaru hladnog vetra. Danas je u ovom trenutku možda nekih 6-7 stepeni i ovaj vetrobran, nazvaćemo ga vetrobranom štitnik za mušice, šalje mi vazduh direktno u vrat i u predelu grudi i moram priznati da mi je malo neprijatno. Ako ćemo tako da počnemo ovu recenziju, pa hajde. Neodoljivo me podsjeća na Hondu PCX-a. Ok, vizuelno vidjeli ste da se radi zaista o jednom atraktivnom modelu sa lepim crtama, pogotovo farova, koje mene oduševljavaju, a i sam ovako model fizički sam po sebi podsjeća na Hondu PCX. Hajde da kažem da je Sim JetX najveća konkurencija Honda PCX što se tiče gabarita. Ok, pored snage i kubikaže. Što se tiče fizičkog izgleda, dakle, ovo sve podsjeća na Honda PCX. Ovaj obrt ovde za ključeve, ladica, pa ceo upravljač identičan. Žao mi je što sam počeo recenziju upoređivanjem sa tim modelom, ali prosto ne mogu a da to ne uradim. Dakle, imamo taj upravljač, ono što sam ranije rekao, dakle, nema tu neke plastike, imate tu šipku i na šipku stavite sve ono što vam treba i ovo jeste zaista kvalitetno. Dakle, ono što se kaže premium i ne zaostaje za jednim japanskim kvalitetom kada se radi o upravljaču i o tim stvarima. A moram također da kažem, da spomenem sedenje. Sedenje je udobno, komotno. Trenutno ja sa ovim pantalonama ne klizim sa sedišta. I evo kada sam već ovde, kada stojimo sa svojih 182, lepo se oslanjam na pod, lepo se oslanjam na ulicu, siguran sam i to je to. Također dok stojimo, što se tiče samog upravljača, evo kad okrenem pun radijus,
I jako je lepo videti da na 125-ici vama vrh upravljača sa ovom nekom visinom najverovatnije neće kačiti koleno, odnosno butinu. Meni je to lepo i to meni samo daje do znanja da se radi onako o jednom lepom modelu koji je i komotan i koji neće da vas nigde kači i da vas eventualno tu malo, ono što bi se reklo, nervira zbog toga. Ono što je lepo kod ovog modela, a to je taj agregat koji onako malo reže, malo reži, oprostite. Dakle, agregat se lepo čuje i primećujem da on ima lepu onako poteznu moć kada vi krećete iz nekog stanja mirovanja i kada dajete gas. Dakle, on hoće malo da vam stavi do znanja da je on spreman čak i da vas onako pomalo cimne. Postani član udruženja na 2 točka uz promotivnu cenu članstva do 31. marta i iskoristi jedinstvene benefite koje su ti omogućile najkvalitetnije moto kuće u Srbiji koje možeš iskoristiti i na predstojećem sajmu. Ovo je jedinstvena zajednica za sve motocikliste koja ti pruža do 20% popusta na moto opremu, delove, servis, pneumatike, treninge, tehnički pregled i preslačenje sedišta kod majstora Srđana. Listu benefita pronađi u opisu ovog videa. Dobrodošli! Čak i ovako kada stojim i kada se malo koncentrišem na njegov zvuk, imam osjećaj kao da me negde nadleće helikopter. Eto tako imam osjećaj da se čuje ovo režanje agregata. Sasvim solidno, sasvim lepo i sasvim fino. Nije onako mekan kao Hondin PCX, dakle onako ima neku notu, onako režanja, kao recimo Yamaha NMAX. Ne upoređujem kvalitet, samo pokušavam da vam kažem na šta me to samo podsjeća. Inače, ovaj model mi je ustupio vlasnik ovog modela, koji je sa njim prešao 8400 km, a vlasnik se bavi kurirskim poslovima i pored ovog modela u svojoj floti uglavnom ima modele brenda Sim, jer iz njegove priče on kaže da je Sim zaista kvalitetan što se tiče takvog načina upotrebe i te vrste eksploatacije. A pored Sim GTX-a ima i veliki broj Sim Symphony ST. Ali hajde da ne krademo slavu ovom modelu. Ova neka LCD tabla fino se vidi. Za sada nisam imao tih poteškoća da pod nekim uglom ne mogu jasno da vidim brojeve i ono sve što se dešava na toj tabli. Mislim da je ona pregledna i mislim da neki položaj sunca ne može tu mnogo da vas omete oko toga da vidite šta tu sve može da se nalazi. Kada se radi o samom položaju za noge, zaista mesta za noge ima u nekoj baš solidnoj meri. Mogu lepo i da pružim nogu. Za razliku od recimo od Honda PCX, Honda PCX ima ove žljebove koji su ovde malo bliži potkornici i to u startu ograničava vozača da malo ispruži nogu. Ovde to nije slučaj, tako da mislim da ovaj model mogu da voze i malo viši vozači, odnosno i oni koji imaju malo duže noge, ono što se kaže i oni malo krakati. Ono što samo želim da vam skrenem pažnju, a to su ovi retrovizori koji me malo ograničavaju u tome da vidim šta se dešava oko sebe. Smatram da oni nisu baš neke dovoljne veličine i često sam uhvatio sebe već u prilici da moram da onako uvlačim svoj lakat da bi malo preglednije video šta se to dešava pozadi. Lepo se čuje, zaista super. Mislim da ne treba mnogo sumnjati u kvalitet samog agregata, Sima, mislim da je tu već sve jasno. Što se tiče same upravljivosti i povoznosti, svakako da gume odnosno veličina točkova sa 14 inča doprinosi tome. Imamo kontrolu trakcije, imamo ABS i tu su neki sigurnosni kriterijumi koje bi vam ja savjetovao da obavezno razmotrite pre kupovine, u ovom slučaju, skutera sa 125 kubika. Dakle, ABS, kontrola trakcije, 14-inčni točkovi bilo bi super,
imati na vašoj listi, a imajući u vidu to da takvih modela ima bar 5 na tržištu sa relativno identičnom cenom, imat ćete glavobolju. Evo nam Yamaha NMAX. Nego šta? Ljubomoran sam zato što on ima vetrobran, ja nemam. Boga mi, pogledajte šta mi radimo u Beogradu. To samo može kod nas. Stani na sred ulice i uživaj. Dobro. I pređi na crveno ako može. A može. Mislim, što se tiče neke njegove brzine na autoputu, sve ide lepo do nekih 80-90 na sat. Nakon 90 na sat osjećam da mu je potrebno onako malo veći zalet, da on recimo dostigne neku brzinu od 100 km na čas. I kada bi ga malo više rastegao, verujem da bi on dostigao tu negde oko 105 km na čas. E sad, nemojte to uzimati za zdravo, za gotovo. Uslovi vožnje su različiti, možda u nekim drugačijim uslovima, drugačijom temperaturom, možda bi to bilo i eventualno malo više, ali ajde da kažemo u mom nekom slučaju 105 km na čas bi bila neka maksimalna brzina i sa tim u vezi sama njegova stabilnost je i dalje na zavidnom nivou. Nisam osetio da se bilo gde trese, da se bilo gde ljulja i nisam se osjećao nesigurno vozeći ovaj model pri tom nekom brzinom od 100 km na čas. Tako da mislim da može dobro da posluži kao jedno gradsko vozilo koje ćete vi koristiti kako po ulicama, tako i na autoputu. Da, super, baš je lep na gasu. Ono što ga više vozim, to mi je nekako sve draži. Ali opet me kopka malo, ovo vlakanje vlakta. Od sada možeš da ostvariš 15% popusta na hranu i piće u restoranima Avalskog tornja uz članstvo udruženja na 2 točka. Uživaj u lepom vremenu i srećan početak nove motosezone. Idemo da vidimo. Ma da, super. Nemojte ovo raditi, molim vas. Ovo ja radim čisto iz neke dobre namere da vam prenesem tu neku mogućnost provlačenja koja je stvarno fina. Mislim, opet provlačenje zavisi i od vašeg nekog iskustva, tako dalje. Ali i ovaj model sam po sebi može da prođe malte ne kroz iglene uši. Super. I prvi put na ovom kanalu usudit ćemo se da damo neki svoj vid toga kako se suvozač osjeća na ovom modelu. Nemojte zameriti vozaču Slobodanu iz Eurosumara jer nije imao zaštitnu opremu, a to je iz razloga zato što sam ja samo došao u salon i rekao imam model, treba mi vozač, hajmo to da uradimo. Tako da ne zamerite još jednom. Često se dobija pitanje kakav je u dvoje, da li može za grad, da li može za neki izlet, kakvi su mu amortizeri i tako dalje i tako dalje. On je tu negde visine oko 180, 182, približne visine, ajde da kažem da smo identične visine, pa čak i kilaže. Slobo, koliko imaš kila? Oko 94. 94. Ja imam 84 i Sloba ima 94 kila. I pravo da vam kažem, ovaj Jet X nas baš solidno vozi. I što se tiče samog mesta, evo mene kao suvozača, ne osjećam se nešto skučeno. Sviđa mi se ovaj recimo nosač za kofer jer mi on nekako dozvoljava da malo produžim taj trtični deo. I to sedište recimo za suvozača nije malo. I što se mene tiče, ja bih mogao ovako solidno da se vozim neko vreme. Pogotovo ako se radi o vožnji do kafića, do neke plaže i tako te neke monogradske destinacije. Evo koliko ja primećujem, mi idemo tu negde oko 70 na sat bez neke prevelike muke.
Da, verujem, evo čak i u dvoje da 70 na sat uopšte ne opterećuje ovaj agregat i da može komotno da se 70 sa našim gabaritima vozi bez nekog velikog opterećenja. E sad, pretpostavljam da bi ta brzina malo opteretila, neka veća brzina opteretila ovaj model sa nas dvojicom, sa ovakvom kilažom, ali evo recimo gradska vožnja 70 može fino, jel tako? I to uzbrdo. Koliko ćete vi kao vozač sa nekih 90 kila voziti neku vašu lepšu polovinu koja ima malo manje kila, to svakako da može da bude samo i bolje. Evo što se tiče nogostupa, oni su onako prilično veliki, nisu kratki, široki su. I evo recimo, ja ni na koji način ne mogu da, kako da kažem, da imam kontakt sa vozačem, ne mogu da ga zakačim po njegovim listovima. Dobro, možda ako on malo zabaci nogu, ali ništa strašno. Moramo da imamo u obzir to da je ovo ipak 125-ica. Opa! Jo, divno! Kada je reč o udobnosti, imam osjećaj da usled naše kilaže, naših gabarita, da zadnji amortizeri mogu doći do samog kraja upijanja rupa i da tu može da se osjeti onaj moment kao malo tvrđeg prelaza preko rupa i ravnina. Ok, imajući u vidu to da mi imamo ovoliko kilograma koliko imamo i da se vozimo na jednom ovakvom gradskom skuteru, ja pretpostavljam da je to i normalno za skuter ovog gabarita. U vožnji sa Slobodanom, a ja sam pomenuo da su se ovi amortizeri doživljavali svoj neki maksimum. Iako su se oni maksimalno, hajde da kažem, skupili, odnosno pružali, u nijednom trenutku ovaj točak nije udario u ovaj graničnik. Pored toga, ovi zadnji amortizeri su štelujući, pa verujem da i prema tome može malo da se našteluju za dva vozača kako bi sama udobnost bila bolja. Hvala vam na pažnji, dragi gledalci. Ukoliko imate bilo kakvo pitanje ili komentar, molim vas učestvujte, pronađite nas na Facebook stranici Samo skuteri. Ja vam želim svako dobro, bezbednu vožnju i vidimo se uskoro sa nekim novim modelom i sa nekom novom temom.